To renoviranje isto trajalo 1 godinu dana. Čim uključiš majstore, to je to, mora da traje na... Znači, bio je jedan majstor koji je dnevno izračunali smo lepio 5 pločica. I ubacili smo bonžite. Bonžite su isti ukus kao ove male koskice, znači imamo tri vrste bonžite i 3 vrste keksića. Ti si mala firma, nemaš ti sad tu kao uzmi, baci 10.000 ambalaža, pa ajde novo ćemo, sve košta. Mislim, mogu i plavu i naranđastu, ali zelena je baš ukusna za ljudi. I sad je sve instalirali, uključiš peć i izbio sigurač. Ajde, zameni majstor sigurač, tu u proizvodnji, izbije na satu sigurač. Zamenimo sve to, znači kaže majstor, ovo nešto nije u redu. Upalimo, spali se motor. Skidaj motor, nosi. Skup ti je proizvod kada dođeš u pet shop, ok, jeste skup, ali su skupi sastojci, ne pravim ja od ostataka nečega. Dobije pas alergiju nešto, ti tog psa, ako oni vrati iz Engleske, moraš da iskeširaš 50.000. Pa mislim i nama je bilo, kad se krenemo kao praviš organsko, kao ajde, organsko na biljnoj bazi za pse, kao ko će to. Pa pusti me da ja pokušam pa ćemo vidjeti. Dobar dan i dobrodošli u Njuškast. Moje ime je Nenad, vaš domaćin Njuškasta, naravno Bagira. Bagira, dobar ti dan. Ko nam je današnji gost? Današnji gost nam je Nemanja iz kompanije Granola Factory. Nemanja, dobar ti dan. Dobar dan. Evo, poželili smo Nemanji dobrodošlicu. Si nam dobar, Nemanja? Uvek. Dobre, imamo uvek prvo pitanje za gosta, to nam je King Choice i El Chapo pitanje. Si imao ljubimca kad si bio mali? Da, od rođenja. Znači uvek imamo psa u dvorištu kući, tako da jedno vreme i mačke, ali ostali smo sad samo na psima. Aha, šta nam je bio prvi ljubimac? Pošto mi u porodici svi su lovci, obično je lovački pas, a uz lovačkog neki sa ulice da uzmemo nekog psa da udovimo i to. Kažu Jackie, svaki kad ne zna šta je sa ulice, to je Jackie. Tako pa izvao se Jackie, Blackie, crni, tako, zavisi od boje koje je bilo. To svaki i Bagi nam je udomljen i on je bio prvih onih par dana crni, ovaka, onaka, pa šta ćemo, jedno vreme se i Mance zvao, teli smo da ga nazovemo Mance, pošto smo svi partizanovci u familiji, onda krenuo da se šunja kao panter i onda je to kao Bagira iz knjige o džungli. Tako da, Nemanja, hvala ti puno što si izdvojio vreme. Voleo bi danas da prođemo celu priču što se tiče granole. Radite nešto jako lepo i nešto drugačije od ostalih. Ima toliko poslastica za pse, ali organske poslastice i prič koju smo ti i ja pričali, onako voleo bi da i naši slušalci i gledalci čuju. Tako da, evo, podio me tvoj, šta je granola, kako je krenula granola? Pa ovako, granola je krenula pre 4 godine, tako što sam razmišljao šta zdravo napravimo neke poslastice za svoje pse. Googlajući našao sam u Americi neke recepte, što ljudi tamo inače, što je normalno, prave zdrave poslastice za svoje ljubimce. Probao, video da jedu, da vole te poslastice i tako je krenula ideja da krenemo sa tom nekom prodajom. To je prvo krenulo, žena i ja smo krenuli ručno, preko Instagrama, klasična prodaja. Videli smo da ljudi poručuju, da im se sviđa proizvod i onda smo rešili da otvaramo firmu, da sve krene na nekom profesionalnom nivou. Tako da tako je sve krenulo. A jasno, je li ti bila neka inspiracija, recimo, tvoji psi ili pas kog trenutno imaš? Ajde, nisam te pitao, imaš sada psa? Da, imam 2. Inspiracija mi bila je generalno prvi logo, žao mi što nemam sliku ovde, uradio sam kao moj pas je nešto, slika njegove glave, pošto je nemački bokser, i onda kad smo videli kakav je materijal, to videli smo kao granola za ljude i onda smo tako došli do toga da i naziv bude granola i zašto su krupniji, ništa nije sitno mleveno, eto, to je nešto bilo. Da, doćemo tačno i do trenutne kako izgleda i šta imate unutra. Znači, ideja svakako jeste tvoj pas i nešto šta bi njemu mogu da pružiš kao zdravije. A koliko se razlikuje, recimo, ta prva koju ste ručno radili, kako je uopšte izgledalo to kad radite kući? Pa prvo smo našli, postoje oni kalupi za kolače, to smo prvo uzeli u obliku koskice i onda smo normalno AliExpress našli smo baš postoje gumeni kalupi koji mogu da se urerni do 300 stepeni, to se ručno punilo sve, čak kad smo i krenuli profesionalno, kad smo otvorili firmu, koristili smo pizza peć, sa te kalupe smo punili gumene, ručno pakovanje, varili ručno sve, znači sve je bilo ručno do pre
2 godine, kažemo. Tad smo dobili jedan grant, pomoć jednu, bespovratnu, u vidu solarnih panela i mašina za proizvodnju, gde smo ozbiljno sad količine možemo pravimo, sad smo, sad smo ozbiljna firma. Da, dobro, znači prvi koliko ste onda radili ručno? Koliko je trajalo to kao kućna radinost onako sa suprugom? Pa sa suprugom to je neki pola godine i onda sam u priču ulazi Miloš, da sam ja shvatio da ne mogu postignem sve sam, naravno sa suprugom to, ulazi on kao partner, tad smo i otvorili zvanično firmu i krenuli proizvodnju, tako da eto, pola godine što smo kućno radili, onda smo 1,5 godina u toj mini proizvodnji. Mislim, ta proizvodnja jeste mini sve, ali smo uveli HACCP, sve je bilo po standardima kako su zahtevali, dobili smo broj za objekat, to kogod hoće se bavi proizvodnjom u Srbiji mora dobije od Ministarstva poljoprivrede taj broj neki, kao da tu se proizvodi hrana za kućne ljubimce. Jasno. A reci mi samo, koji je trenutak onda bio, kako ste uopšte došli do granta? Ti i supruga ste krenuli onako prvo, pojavio se partner, tebi je u stvari, ajde da krenemo od početka, ne skačem sa, tebi je to dodatni posao tada bio i sada ti dodatni je. Tako je. A supruzi? Njoj je to glavni posao. Njoj je primarni, dobro, uvek mora da ima. Znači prvih 6 meseci tu i onda kako se prijavljujete za grant? Tako što Miloš, znači to je čisto njegovo, znači on je to izgurao, zove me, kaže ajde probamo da se prijavimo na taj grant, možda dobijemo, pošto generalno nama od početka bila priča, znači zdrava poslastica, ne želimo nikakve dodatke, znači ne želimo nikakav pojačivač, aditiv, sad ako pas jede, sviđa mu se, ako ne, znači nije kao ostale poslastice da je pas oseti da je to nešto, mislim, ima pojačivač. Sad, generalno, kad sam nešto čitao i sve to se koristi ili kvasac, ili neki aditiv, baš specijalno za to, ili, kako oni to zovu, praškasta pileća jetra ili tako nešto. Sad, koliko je to zdravo, ja nisam hteo da ulazim u to, hteli smo sve da bude prirodno, tu smo onda kontaktirali profesora sa veterinarskog fakulteta, gde se složio da guramo tu prirodnu stvar i išli smo na to, ok, znamo da neće svi jesti, ko bude jeo, znači znamo da jede zdravu poslasticu i kad smo radili testiranja, stvarno nekih 80-90% pasa su jeli. Tako da smo sa tim bili zadovoljni. Mi smo tad kad smo testirali bili u fazonu kao ajde nek pojede 50% pasa da hoće i opet probijat ćemo se polako na tržištu i možda će kad budemo poznati sve kao brend, možda će se forsirati više pse uz nešto, ne znam, pašteticu i to davati, mislim sad sam lupio pašteticu, ali uz nešto što voli pas. Da, nešto kao kombinacija da bude. Tako je, kombinacija, čisto zato što pre svega gledali smo bude zdravo, prirodno, tako da sve ove sastojke psi jedu i jeli bi i u prirodnom stanju da sad. Jasno, kad pričamo samo o sastojcima, koja je bila na početku, znači dok niste došli do veterinarskog i dok niste krenuli proizvodnju, koja je bila tada receptura? Ili možeš iz glave onako šta je bilo prvo? Tako je, to je ono da se vratim što sam našao na nekom američkom sajtu recepturu, znači tu su ti ovsene pahuljice, bundevino seme, laneno seme, da bi to spojilo sve. Šta je još bilo tad? Tad je bio i med, njega smo izbacili, ali stvarno male količine, pošto znamo da ne sme slatko, tako da je to neka prva receptura. I onda, naravno, s profesorom receptura se menjala, da, i kokosovo ulje i brašno se koristilo, i stvarno tad prvi put kad smo napravili, kad se otvori kesica, čovek bi pre uzeo nego pas. Tako lepo mirisala ta zelena, i sad, ok, zelena miriše, isto lepo, ali nije kao tad jako, pošto dosta se koristilo kokosa i kokosovog ulja, ali to smo na kraju s profesorima, da ne bi bio masan proizvod, smanjili smo količine, pa nije tako sad izražen miris, kao što nekad bio. Jasno, a posle, jeste prvo krenuli u komercijalnu proizvodnju, pa konkurisali za grant, ili ste prvo konkurisali za grant, pa ste krenuli u... Prvo smo krenuli komercijalna proizvodnja, ona mala proizvodnica, ručno, ušli smo u 20-ak pet shopova, manjih pet shopova, pošto u velike pet shopove, kad imaš jedan proizvod, jako teško ući, kad smo vidjeli da ide ok prodaja, mislim ok, da kažemo 25 shopova,
tamo gde recimo 10-ak, gde prodavci stvarno, kad objasne šta je, nije ono kao je kupio, forsira to, nego kad objasniš šta je, normalno da ti kad vidiš da je ovo zdravo i znaš šta je tu, da ćeš to uzeti da probaš da daš psu. I tu je išao neki obrt i mi smo bili za taj početak stvarno zadovoljni sa količinama. I onda, kad je taj grant, znači Miloš je kao, ajde se prijavimo, tu ide prvi krug, drugi, stvarno ono ozbiljno, i on je sve to forsirao, gurao, popunjavao, jer stvarno su rigorozni. I jedan dan on me zove i kaže, dobili smo grant. Ja onako kaže, aj, nemoj daš, ko će ti dati 50.000 evra, da nije nešto na preko veze, ili šta već. Pošto sam ja u tom fazonu, ništa ne možeš da dobiješ gratis to. I on kaže, ne, ozbiljno, vidi mail, prosleđuje mail, kaže, dobili ste grant. Tu onda kreće, onako, ozbiljna proizvodnja, gde smo i renovirali deo još prostora, ubacili nove mašine, solarne ploče, tako da, eto, Da, reci mi, koja je bila, izvini, molim te, pošto vidim da me Bagi ovde pikuje, samo da vidim, šta je bilo? Dođi vam, ajde. Dođi vam, ajde da probaš granola. Pošto je velik, možda će bonžitu tome. Da, i bile su nam u početku mnogo sitnije. Evo ti, izvolite. Tako je. Eto, viš, odmah miran. Tako da ovo ti je najbolja reklama. Kad daš Bagiju, ako pojede ili popije, to je to. Koja je bila količina, recimo, kad ste krenuli? Koliko ste mogli da proizvedete tada i koliko posle kad ste dobili nove mašine? Pa tada, kažemo, prodavali smo neki 200 kesica mesečno i to smo uspeli da napravimo, da proizvodimo tad, a sada dnevno možemo napravimo 2000 kesica. Tako da, to je ta razlika kad je ručno i kad su mašine. Jasno. A šta je to ono, od svih sastojaka, recimo, šta vas izdvaja kod tih 5 shopova u toj komercijalnoj prodaji? Zašto vaša granola, a ne neki biskvitić koji smo davali Bagiju, recimo, do sada? Pa, mi smo, znači, naš proizvod je totalno na biljnoj bazi i organskog je porekla. Mislim, dobili smo bili i sertifikat, ali zvanično u zakonu Srbije ne postoji organski sertifikat za hranu za pse. Znači, u zakonu piše stočna hrana i nama su izdali sertifikat i posle 6 meseci neko je pročitao zakon i povukli su. I sad, mislim, tako je. I sad čekamo, pisali smo da se samo promeni, znači da se doda, znači, jedna rečenica u zakonu, sad obećali su, sad vidjet ćemo da li će se promeniti. To vam generalno sad pravi problem i oko izvoza u Evropsku uniju, gde naš zakon nije prema njihovim zakonima i nama, znači sad kogod da naš partner koji uvozi u neku zemlju, on mora da sertifikuje taj proizvod, jer ne važi ništa iz Srbije. Iako smo zvanično, znači, prošli ceo krug sertifikacije koji je trajao 6 meseci, sve smo, znači, prošli i dalje tako radimo, iako nemamo sertifikat. Tako da, kažem, izdvaja to što je organski, znači sve je zdravo, nema ništa da je prskano i na biljnoj bazi je, mislim, ajde na biljnoj bazi, to je kao keksić poslastica, znamo mi da ne može pas bez mesa i sve to. Tako da, možda te dve stvari što je od početka htjeli da nas izdvaja. Sad da ne ulazim u to da smo stavili biorazgradive kese, da nam je proizvodnja na solarne ploče, da ne zagađujemo životnu sredinu, na 6 meseci dajemo 1% random nekom azilu od naše zarade. Dobro, gledali ste da budete i društveno odgovorni, nije samo komercijalizacija. Mislim, i Milošu i meni to nije primaran posao. To je posao gde mi još ulažemo naše pare i sve to. Tako da stvarno nismo gledali, nismo sad da napravimo 1.000.000 za godinu dana. Nije nam to stvarno cilj. Cilj je da napravimo stabilnu proizvodnju, da svi budu zadovoljni, tako da i da bude to neka zdrava priča. To nam je cilj. I to guramo, pa dokle dođe. A reci mi, gde vam je proizvodnja? Proizvodnja je u Jaku. To smo imali sreću, imao sam neki objekti za kuće, da kažem sad, šupe, garaže i sve to smo mi sve renovirali. To renoviranje isto trajalo 1 godinu dana. Čim uključiš majstore, to je to, mora da traje na... Znači, bio je jedan majstor koji je dnevno izračunali smo lepio 5 pločica. Dobro, ako nisu one 2-3 kvadrata, pa onda... Ne, one normalne pločice, znači ja mislim da je on samo mesec dana lepio 30 kvadrata. Kaže, kako sam ja kosu imao pre nego što sam renovirao stana. Baš to. Znači, sa njima je uvek show. Ma da. A reci mi, kad ste dobili grant,
ili pre toga, šta ti je bila najveća prepreka tebi i supruzi? Pa najveća preprega je da ti uđeš u neki veći lanac. Ti imaš jedan proizvod, znači jednu kesicu daješ. Niko neće sa tobom da priča. Mislim, i manje prodavnice retko gde, ti moraš baš da dođeš do vlasnika, da pričaš s njim, da mu objasniš sve, tek onda ulaziš. To je najveća prepreka. I onda kad smo krenuli, ok, imamo mašine, ajde da uključimo još 2 proizvoda, taj zeleni smo zamenili, sad je malo drugačiji, nije skroz, tako da i ubacili smo bonžite. Bonžite su isti ukus kao ove male koskice, znači imamo tri vrste bonžiti i 3 vrste keksića. Tako da, i sad je mnogo lakše kad ulazimo u pet shop, imamo više proizvoda, hoće da pričaju, već smo na tržištu neko vreme i sve, a na početku je baš bila borba. A imate online prodaju isto na svom sajtu? Imam online prodaju, međutim tu smo ograničili da minimalna količina 5 kesica, a glavni razlog je poštarina. Jer ti kad poručiš jednu kesicu, platiš kesicu 400 neki dinar, poštarinu 300. 500. Bila i 500, ja mislim. I onda sam bio u fazonu, mislim da sad neko plati 1000 dinara jednu kesicu, nisam baš. I čak smo dogovorili svakog četvrtka da imamo besplatnu dostavu ko poruči u Beograd i to okolina. Međutim, nismo mogli posle da stižemo, pa smo to izbacili. I dalje vas troje samo radite, znači ti supruga i partner na... Tako je. To je jako, mislim i naporno je pogotovo što ulaziš u više lokala i nešto, već ulaziš u komercijalu, a baš radna snaga da. Pa ili imate neku nameru da zapošljavate nekoga? Pa za proizvodnju, tu već mislim kako imamo povremeno, dolazi jedna žena što radi, tako da za komercijalu iskreno hteli smo da nam neko radi prodaju, međutim shvatili smo niko ne može predstaviti tvoj brend kao ti. Tako da, ili, mislim, morat ćemo kad tada zaposlimo komercijalistu, ali to sam shvatio da u početku niko neće predstaviti tvoj brend kao što ti predstavljaš, tvoj proizvod, šta je, i onda sam odustao od toga. I većinom su firme, svi gledaju neku tu, mislim, ok, razumem, moraju svi gledaju zaradu, ali baš da maržu stavljaju 80%, 100%. Pa to je u svemu, znaš, kako ide u Srbiji, nije marža ako nije 100%. Neverovatno. Znači, ako ti je negdje u inostranstvu nešto 200 dinara, nije ti zarada 240, nego mora bude 400 na minimum, tako da... Nažalost. Jasno, da. Što se tiče poštarine, to jeste stvarno problem i to je, poručimo nešto iz Kine i slažemo se tamo, imaš i oni dobiju subvencije i ostalo da to izgleda tako, ali recimo i u Evropi, ja sam naručio neki objektiv iz Italije, do Mađarske, odnosno do Budimpešte je stigao za 3,5 evra i on je težine nekih 2,5-3 kilograma, a poručiš nešto što ti kažeš iz Niša dole za 500 dinara i još mi 500 dinara naplati poštarinu, što je totalno... Ali dobro, živimo u Srbiji. Baš to je, sad baš kad smo bili u Sloveniji na sajmu poljoprivrede, to je na granici sa Austrijom i nekom partneru za Ber sam poslao, znači, ogromnu kutiju sa katalozima, proizvodima i sve. Znači, kutija sigurno imala 10 kila. 8 evra sam platio poštarinu. Ja pitam tamo ženu, ok, jeste pogrešili nešto, kilaže, ne kaže, to je to. Zato što je mnogo veće konkurencije, mnogo više imaš i nema monopola, kod nas imaš monopola u svemu i onda možemo i na cenu da formiramo. Mislim, što smo i kad smo kontaktirali i ostalo, stvarno raditi nešto drugačije. Imaš toliko poslastica, ima ih toliko koji uvoze poslastice. Mislim da mnogo malo posvećujemo vremena i pažnje ljudima koji pokreću nešto od nule iz Srbije. Tako da iz tog razloga smo se i čuli i jako mi je drago što možemo i da pričamo i što ćemo kroz Newscast moći da predstavimo i slušalcima i gledalcima nešto što je proizvedeno u Srbiji. Probajte, vidite, dajte ljubimcima i eto, podržite jedan mali biznis koji, kažem, lako je kad ti već napraviš neku imperiju, nešto i onda kažeš mi imamo brend i ostalo. Mnogo je teško kad kreneš od nule. Baš to, tako da, nisam nije u to verovao, ajde okej, imam firmu već jednu 10 godina, tad sam shvatio, tad ti govore kao izdrži 5 godina, posle ti sve bude lako. Ja to prvi 5 godina stvarno nisam verovao. Naš Juri vamo je tamo, posle 5 godina tebi Juri. Samo treba izdržati tih 5 godina da posedeo sam skroz. I jedno je kad ti radiš i nemaš i materijal, nemaš zaposlene, nemaš proizvodnju, nemaš kad radiš posao koji ti je primaran onako. Ovo kad imaš sve ti moraš, ne misliš samo na sebe, misliš i na njih i na doprinose svoje i na doprinose zaposlenih. Tako je. Mislim, evo tu ženu što nam dolazi, mi je stvarno plaćamo sad kad bi konstantno, mislim sad ćemo do sledeći mesec krenuti, bit će i zvanično za stalno zaposleno i sve.
u proizvodnji imaće ozbiljno dobru platu. Jer meni je cilj da budu svi zadovoljni. Nije mi cilj da radi za mene i da me pljuje tamo iza. Mislim, čemu onda da radiš? Mislim, ja tako gledam, jeste, meni je to da, normalno. Normalno razmišljanje, da. Tako da, sad da će to meni da bude 20.000 više manje u džepu, stvarno to mi ne gledam više kroz pare ništa, tako da. Ne, jasno, a reci mi kako je normalno da je opet u Srbiji ne obraća se pažnja na male proizvođače, mnogo je lakše da se uveze nešto, pa to vidimo svuda, ne samo u pet industriji, nego i na pijaci, šta imaš, šta se prodaje na pijaci, što imamo u Srbiji, ali opet mnogo bolje kad se uveze s polja, jer dobiju i podstica i ostalo. A reci mi, spomenuo sam malo pre baš sajam u Ljubljani, odnosno u Sloveniji, da. Kako ste došli uopšte do sajma? Niste postavili sajam u Srbiji, a postavili ste u Sloveniji. Znači, neverovatno. Ne znam šta ja poslao Privrednoj komori, čisto ajde kao da i tamo da vide da imamo proizvodnju, da se prijavimo, ima na njihovom sajtu za firme. I posle mesec dana zovem čovek i kažu da li ste zainteresovani da učestvujete na sajmu u Sloveniji, Gornja Radgona. Ja prvo mislim da me neko zeza, šta ću. Ja rekao, ok, ajde. I stiže mi mail za prijavu i vidim da je to već ozbiljno. Prijavimo se i stvarno bilo ozbiljno organizacija, ozbiljan sajam, jeste to poljoprivreda, ali mislim da je bilo preko 200.000 ljudi. A koliko je trajao? 7 dana. I na štandu Srbije, pošto to svaka kao Slovenija i Srbija su bili organizatori, sad nije da se hvalim, a stvarno potrudili smo se, naš štand je bio najposećeniji i onako najlepši bio. I tu smo se raspali. Ja nisam mogu da verujem, ja sam u 7 sati dođem u hotel, legnem na spavam. Znači, toliko te umori to sa ljudima da je to neverovatno. I vratili smo se baš onako sa pozitivnim feedbackom, gde je drugačije razmišljanje, gde su svi oduševljeni kad ti ponudiš da nešto zdravo za njihove ljubimce, totalno drugačije razmišljanje nego u Srbiji. U Srbiji razumem, tu dosta financija utiču na sve, ali neverovatno koji je feedback. Tako da... Pa ste napravili neki posao sa Slovencima ili ne znam ko još? Do kraja godine krećemo, bit će jedna ogromna online prodaja u Sloveniji. Napravili smo posao sa Švajcarskom, sa istom jednom firmom. Tako da čestitam, tako da, ok, ovdje imate, koliko si rekao, 25 pet shopova, ali... Tako je, ali taj izvoz mnogo više, i mnogo više mi znači za proizvodnje se. Slažem se, onda da ti želim što više da izvozite, ok, uvek ti je ono negde i cilj, da kako sam pokrenuo nešto ovde, da se i ovde ostvarim i da pet shopovi imaju u Srbiji taj proizvod, ali za prvo vreme dok ne shvate, pa možda i bolje tako na... Mislim, taj izvoz mi je pomogao da smanjim cene u Srbiji, jer da se ne lažemo, cena proizvoda zavisi od cene sastojaka. A ti kad radiš organsko, ako je, ne znam, ovsene pahuljice, kilogram koštaju, obično koje nisu organske, ne znam, sad lup 50 dinara, organski idu 3-4 puta skuplje. Znači to, i onda kao skup ti je proizvod kad dođeš u pet shop, ok, jeste skup, a skupi sastojci, ne pravim ja od ostataka nečega i ne ulazim sad u druge poslastice kako se prave. Znači, stvarno gledamo da bude to zdravo. Gledamo sve da košta sastojak, ne mogu ispod toga, znaš, i onda je cena... Nema, jasno, pa normalno, sad ko bude video i ko bude probao, odnosno dao ljubimcu da proba i vide da uopšte sastojke koji su i da nema ni emulgatora, ni ovoga, ni onoga. U principu uvek postoji kupac ko hoće. Ko hoće da prođe jeftinije, uvek će moći da nađe u bilo kom marketu, ti imaš hranu od 200 dinara, 5 kila, imaš džak od 10 kilograma po 15.000 dinara i jače, tako da mislim da ne trebate ni da spuštate kvalitet, moje lično mišljenje, da treba da ide tako kako ste krenuli, jer ste u manjini. Kad kažem u manjini, da, u manjini, zato što, ok, svakakih poslastica, pa makar sad kada uđeš u pet shop imaš toliko poslastica, ali organske poslastice proizvedene u Srbiji, mislim da imate manju konkurenciju sad. U Srbiji nemamo konkurenciju i to je veliki problem. Znači, mnogo je lakše kad imaš konkurenciju, izađeš pa on bira, ok, to je isti proizvod kao ovaj, pa ajde probam to. Nemamo konkurenciju. Mislim, niko ne radi organsku. U Evropi isto je slaba konkurencija. Ima, zato što je svest tamo kod njih kad ide ka tome da sve i za ljudsku ishranu i za životinje kreću da uzimaju organsku. Ali u Srbiji nema to još. Nije ta svest. I onda
određuju financije, šta ćeš da kupiš. Malo prije spomenuo Sloveniju i njihovih ovih ambalaža i ostalo, znači oni su bukvalno totalno krajnost. Kod njihov hotel kad uđeš, sve ti od reciklirano, čak i toalet papir ti stoji recikliran, neko ljudi, ajde, okej. Sve to idu kao reciklirano, daj, pusti me više toga na... Tako mislim, da ja sam oduševljen sa Slovenijom, kako je sve uređena cijela zemlja, ja stvarno, mislim, može se, to je primjer da može da bude uređeno sve. Jako dobro položaj, jako dobar položaj imaju geografski onako, tu su okruženi dobrim zemljama i mali su generalno što se zezamo ovdje u Beogradu, šta je Slovenija kao Mirje. Pa jest. Izvini, pošto mi Bagi kuka non stop, a malo pre smo pričali o domaćim proizvodima i ostalo, moram da spomenem naše partnere iz King Choice-a i El Chapo Pet Shopa. Evo ga, Bagice. Čekaj. Bagi ima svoju dozu od kad smo razgovarali i kad smo krenuli uopšte priču sa El Chapom i King Choice-om, dobio je na poklon jedan sokić, bukvalno smo imali razgovor ovde i to je to. I sad svaki njuškast bukvalno gleda u flašicu i to je to. Traži svoju dozu King Choice-a, a inače to su nam drugari i to je to. I putem ih pozdravljamo. El Chapo, ne znam da li si čuo, oni su brend odeće za pse. Čuo sam za njih. Da, i pokrenuli su i pet shop, i grooming, i imaju čuvanje pasa. I to je neka priča isto od nule kao i tvoja, kao i naša generalno. I King Choice isto tako. Fenomenalna ideja, gde su ljudi kao sokić za pse. Jeste, ja sam baš oduševljen, meni je drago što su uspeli, jel to, ja verujem kad je kogod da je krenuo, kad je rekao kao ajde napravim sokić za pse, da je bilo ono kao ajde budalo, ko će to? Baš smo onako neformalno nešto pričali, kažem, koja je reakcija drugara, prijatelja bila, kao bolje da ti ne kažem kao daj ti ćeš kao ti, odavde ćeš da napraviš nešto sa, ja sam nadam da ćemo i sa njim da snimamo, to je pozdrav za Đoleta i pozdrav za Lazu, da ćemo snimiti, sa Lazom smo snimili epizodu i ona je treća bila i on je stvarno ispričao jednu super priču, a nadam se da ćemo i sa Đoletom snimiti i da, jer ja kažem, volim da i drugi čuju kako se krenulo i šta je to, koji su to problemi bili u proizvodnji, tako da. Verujem da je isto bilo teško kod njih, tako. Da. Ali to niko ne zna, znači kako je. Dok ne probaš, to je baš ono. Pa mislim i nama je bilo kad krenemo kao praviš organsko, kao ajde, organsko na biljnoj bazi za pse, kao ko će to. Pa pusti me da ja pokušam pa ćemo vidjeti. Ali ajde, pre sljedećeg pitanja, samo ljudi, udarite jedan like, može i share, može i subscribe. Eto, na taj način, kao što smo rekli, nije sve u novcu, možete nam pomognete i tim malim klikom, ako nas već gledate, samo kliknite dole like i za nas i za Granolu i time nam pomažete da nas vidi veći broj ljudi. Tako da, eto, to je molba jedna. Reci mi, rekao si 80% da prihvataju ljubimci. Kako ste testirali? Prvi su psi tvoji, pretpostavljam, bili na... Prvo su moji i moje okolini stvarno, mislim da svi imaju pse. Pa smo svim tim psima davali i onda smo došli do jedne odgajivačnice koja se ozbiljno s tim bavi, da mi čovjek rekao, iskreno kaže, vidi, dobije pas alergiju nešto, ti tog psa, ako oni vrati iz Engleske, moraš da iskeširaš 50.000. Ja bi u fazonu kao, da li da udav, rekao, ajde, probaj. I oni to testiraju na štencima. I kaže, ako štene to jede, to je to prolazi kod većine pasa. Tako da, tako je testirano. A koja je bila rasa? Mislim, nećemo uzeti koja je odgajivačnici ostalo... To je bilo pre 3 godine. To ne mogu se setim. Ako se setim, spomenut ću. Ne mogu se setim koja je tačno rasa. Nije bio... Ne mogu, stavim sad možda. Nema veze, pa ne, čisto... A znam, to je bilo ono... U stvari, 2 odgajivačnice, tu jedno mogu setim, a drugi su Rottweileri. To Rottweilere čovjek izvozi Engleska, ne znam, gde znam, bilo je to, ta priča. Platit ćeš psa, kako? Znači, kako znaš Ivor. Dobro, prihvatio si rizik neki, tako da. Veruješ u proizvod svoj. Pa to. Tako da, i oni su i bili oduševljeni proizvod. I to je glavna karakteristika što nam je proizvod hipoalergenski. To ja mislim da nam je onako, da nema toliko proizvoda da su hipoalergenski. Dobro, pazili ste na sve, stvarno što se tiče toga, niste uzeli da napravite nešto da bi napravili, da bi izašli na tržište.
i po pakovanju, koje sastojke ima unutra, da je sve zdravo, znači mislite na sve. Tako da... Pa to nam je neki cilj. Sad to jeste teško održivo, ali guramo da vidimo dokle će da ide to. A recimo, kakav je plan što se tiče pet shopova? Kako napadate? Ili imate neku strategiju? Ili idete od pet shopa do pet shopa, kontaktirate ih? Jel kako generalno dolazite do novih pet shopova? Vama treba prodaja? Tako je. Pa idemo od pet shopa do pet shopa, preko maila kontaktiramo, tako da tražimo uvek ljude, kontakt, ako je veći lanac, tražimo kategorije te menadžere, tako da, najbolja priča, face to face, drugačije, baš teško, preko maila, neki 10% ljudi uopšte odgovori na mail, a ne da ti kaže hvala, neću ili hoću i neki Da, to je kultura generalno, odgovaranje na mailove je diskutabilna. Znači, strašno. Kao da, vidio sam, ili pošalješ mail pa zoveš, pa to je otišlo u spam sigurno. Da. A dobro, reci mi kakvi su planovi što se tiče proizvodnje dalje? Ili imate neke nove ukuse, nešto bi bacili ili se držite ovoga što ste krenuli? Pa sigurno ćemo imati nove, verovatno s aktivnim ugljem jedan proizvod i sad to će sigurno biti verovatno i sledeće godine proizvod s aktivnim ugljem, pa ćemo vidjeti. Mislim kako šta, inspiracija dođe, tako ćemo probamo nešto uraditi. Da, praviš sa suprugom, brainstormujete onako i pravite dogovor. Pa da. I uvek je u pravu, normalno, pretpostavljam. Pa u suštini da. Ako i nije, pročitaj ponovo pravilo broj 1. Da. A reci mi, spomenuo sam malo pre što se tiče dobijanja tih sertifikata i to. Vratio bi se malo na to. Kakva je imao si taj recept što si našao na netu i svi možemo da rađemo nešto. To. I koja je onda procedura? Ti ideš da bi ideš u veterinarski fakultet ili kako? Ne, to nije obavezno. Mi smo to išli da bi utvrdili da to sve okej. Odradimo laboratorijske ispitivanja, testove. Kada radiš organsku sertifikaciju, to traje nekih 6 meseci. Tu ti obilaze celu proizvodnju, gledaju, uzimaju normalno proizvod, testiraju i oni u laboratoriji, da je to organsko sve. I testiraju pored tvog proizvoda sve te druge proizvode, sastojke koji koristiš, tako da baš traje to. I sve što koristiš u proizvodnju od alata, isto mora sve posebno bude. Nije baš da kažem, jednostavno. Pre toga moraš da uvedeš HACCP sistem. Sad kad gledam HACCP je jednostavno, kad si uvodio to je kao, šta sad? Znači, mora sve bude po PS-u, stvarno. Kogod hoće dođi kod nas u proizvodnju, kao apoteka je. Tako da... Vidi, prihvatamo poziv, tako da napravit ćemo svako neku... Može. Tamo kad bude slikanje, da Bagi dođe, pošto nam sad fali još pasa. On je uvek raspoložen za snimanje. Na početku nije bio baš raspoložen, ali evo vidiš, sad je sve više i više u kadru, tako da, eto, Bagi, prihvateš poziv za fotografisanje. I kada dobiješ to, vi ste dobili to od veterinarskog, šta ide dalje? Ništa. Kažete, imamo to je to i kreće proizvodnja... Tako, dobiješ od Ministarstva poljoprivrede taj broj i papira, kažem, da ti kaže da imaš sve uslove, ispunjavaš za proizvodnju hrane za životinje. I onda kreće prodaje, kreće muka. Kao cela proizvodnja i sve, najmanji problem što se tiče proizvoda, sad kreće Tako je. Distribucija. I pritom kad krene distribucija, normalno gledaš za izvoz, to isto traje godinu dana, ti dobiješ izvoznu dozvolu, tu su isto rigorozni, jer od zemlje do zemlje šta traže, to moraš da ispuniš. Tako da... Dobro, da, tu generalno Srbija, odnosno država, stoji iza toga i bilo šta da ti napraviš u inostranstvu, nisi ti problem je onaj koji ti je dao dozvolu za izvoz. Tako, oni našoj državi oduzme dozvolu, recimo za Evropsku uniju, ali nama je to cilj, prevashodna Evropska unija, da izvozimo, recimo mi napravimo neku glupu, kao primjer, ne izgubim samo ja dozvolu, nego svi koji su izvozili u Evropsku uniju. Tako da... Da, i to je okej, ono što su toliko rigorozni, tako da tu ih razumemo. Meni je to okej, skroz, znači, radiš kako treba, nema šta da brineš i nema tu šta da se priča. Ništa, i onda kad dobijete dozvolu, to je to, krenulo je pakovanje, proizvodnja, pakovanje i distribucija pet shopovima. Ste imali nešto u proizvodnji da je krčalo? Rekao si da ti je najveći problem da dođeš do lanaca ovih pet shopova, ali bilo nešto u proizvodnji da je škripelo, da nije išlo kako treba? Pa bilo je normalno. Svaka proizvodnja, to je... Ajde kažemo, prvo što je bio problem veliki, poručimo pakovanje. Poručimo, recimo sad tražili smo kao što ovaj proizvod, to je ovo pakovanje.
dođe ti ono sasvim drugo nešto. I kao, pa dobro, i to se plaćaš avansno napred, kao, pa nismo to tražili, pa znaš, nije to tako sad bilo, kao nije problem, isto za bonžitu. Bonžite su trebalo da budu isto zelena, naranđaste plava. I to je sad količina 10.000 ambalaža. Ne dođe naranđasta, dođe ljubičasta. A šta je to? Jedna boja, nema veze. Prilagodite se vi bolje nego Pa oni da, se tako je prilagode. bilo. Kao, šta ćemo sad? A mislim, ti si mala firma, nemaš ti sad tu kao uzmi, baci 10.000 ambalaža, pa ajde, novo ćemo. Sve košta, znači, 100 evra ti je puno. Mislim, ne znam kako bi ti rekao, okej. Ali u startu je sve te košta, sve, pritom isto smo, i onda smo za kraj odlučili, uvozimo ambalažu, znači iz Kine dolazi ambalaža, kad se uvozi normalno, isto mora da prođe u laboratoriji, to sve okej, da može hrana se pakuje i tako da... A jeste i tada isto s tim problemima ste imali sa uvozom ili su naši radili ovde pa ste se opekli? Naši. Znači, krenuli ste i sa našima? Ne, pa ja sam u fazonu, sve što može u Srbiji daje u Srbiji. Ako mi krećemo da je isto neka firma da raste, ali nisu sve firme u tom fazonu. Nisu u fazonu da kaže mala firma, ajde, kao progledat ćemo naše manje količine. A svi tu uslovljavaju se količinama. Ja kažem, okej, ali mi smo još uvek mali. Lako ćemo mi posle podižemo količine. Da, daj mi mogućnost da samo malo porastem, da ojačam na... Znači, niko neće, nemaju tako nešto da razmišljanja nešto. Ajde kao da krenemo pa će posle biti lakše. Mislim, razumijem ja njih, verovatno su troškovi, ne znam, šta je, ali ako može iz inostranstva da mi stigne ta količina koju ja hoću, znači da može to da se uradi. Sad, ja imam jednu anegdotu uvek koju spominjem da sam u 2 navrata uspeo sa Indicima i Pakistancima da napravimo preko freelansa, mi je trebalo nešto. Lakše i brže sam napravio nego sa dizajnerima iz Mirjeva gde sam radio godinama vizit karte. Trebalo nam je za pet show vizit kartice. I ja kažem, hoću debelu vizit karticu, hoću da ima, znači da bude bela sa logom, da bude sjaj preko loga i to je to, može. A pre toga za Joker, za fotostudio i za video studio, isto sam radio vizit kartice, ja sam 4 puta išao do Mirjeva, jer se nismo razumeli. Ja sam teo crnu vizit karticu sa crnim printom i crni sjaj. To stvarno onako se presijava jako elegantno. Može, ja dođem tamo, bela vizit karta sa crnim. Ja kažem, ne, ja nisam teo ovo. Pa ne, kako ste teli? Ja kažem, crna vizit karta sa crnim, kao crna sa crnim i preko. Crno sa crnim, ja dolazim, nema sjaja, znači crna vizit kartica i oni su pustili print crno i ne vidi se ništa. Ja kažem, ne, ne mogu da verujem, hajmo ponovo. Kaže, ja se izvinjam, priprema je bila loša. Ja kažem, dobro, 3. put dolazim tamo, uzimam vizit karticu, onako gledam, pa nešto mi se čini da nije na sredini logo. Pritom je logo jako jednostavno, znači treba samo da centriraš, vizit kartica 9 cm, centriraš na pola i to je to. 2,5 mm ili 3 mm beži ta kapica neka na desno. I ja zovem tamo i rekao, ljudi, pa je skrivena kamera, šta radite? Pa kao desi se, zašto ste tražili debeli vizit karte, pa se desi. Kažem, kako može da se desi? Mislim, kao ćete da zamenimo? Pa normalno, mislim, nisu jeftine vizit karte, ali čovječe imate jednu stvar da uradite i to ne uradite kako treba. I posle toga, kažem, radimo za pet show kod istih, rekao, ajde, poučen iskustvo, ja napišem bolji mail, onako, rekao, ajde, možda sam ja bio nerazumno, krećeš od sebe uvijek. Ja dolazim tamo, vizit karta onako, nema sjaja, nema ništa. Pogledam ovako, sjaj se, kontura, pošto ne znam da li znaš naš logo kako je, gde nam je eno ga iza tebe tamo. Znači imaš konturu psa i imaš pet show, znači sjaj se kontura, a ovo crveno što je najveći deo logoa, nisu stavili sjaje. I kaže, pa ne, tako je. Ja kažem, ljudi, ja ne mogu da verujem. I posle toga radimo nešto, totalno 10. projekat preko freelansa sa Pakistanom, Indijom, ljudi ti pošalju. Ili sa Kinom, AliExpress, imali smo isto neke nalepnice nam trebale. Znači, pošalješ mu logo, on ti vrati, ti kažeš, ovo mi samo zameni, treba da bude ovako, poslate, nikad problem. I ja kažem tako da, eto, razumem te u potpunosti da je mnogo lakše sarađivati sa Kinom, Indijom, Pakistanom, nego sa ljudima u svojoj zemlji. Nažalost. Tako ja ne znam da li ovdje neće saslušaju. Mislim, ti si super, ti si upora bio. Ja kad se to desi, meni je odmah sledeća firma i to je to. Ne mogu da pa mislim, opet platio sam, znaš, time što sam izgubio vreme, 4 dana si ti ponovo išao ili čekao, trebalo ti hitno, ali mislim da je totalno neodgovorno onako i prema poslu i prema, ne znam, čast izuzecima, ima stvarno mnogo dobrih firmi, ljudi koji rade i stvarno mi smo okruženi ljudima koji su u svojim poslovima super i kvalitetno ga rade. Ali eto, apropo majstora, apropo tako nekih stvari koje čujemo sa strane, dešava se tako da trebali smo skoro, skačem s teme na temu, kamere u zgradi da uradimo. Došao je čovek po preporuci, sam dobio kontakt njegov,
gde je trebalo da se uradi 8 kamera. Novi liftovi su ugrađeni i 8 kamera treba da se postavi na... Dolazi čovek, kaže, u stvari čuli su telefonom, dolazim do kraja nedelje, to je bio ponedeljak. Ma kakvi kraj nedelje? Ja kažem, ajde, subota, nedelja, prošlo 2 nedelje, ništa. Ja zovem, ma mislio sam na tebe, evo, ma gužva, ne možeš da veruješ. Ja kažem, ma nije problem, rekao, da ne ispadamo smešni, samo rekao sam ljudima da, evo, sutra. Dolazi čovjek sutra, stvarno posluje nekoga, pravi onako, može, 8 kamera, snimač, sve može, samo obezbedite Wi-Fi, evo mi ćemo danas, eventualno sutra poslati ponudu, pošto se radi remont lifta, da oni mogu u kabine odmah da stave ove kamere. Prođe dan, prođe 2 dana, 3 dana, 4 dana, ja kažem ljudi, pošaljem poruku, rekao, ako nećete ili ne možete ili ne stižete, nije problem, samo mi reci da mogu dalje da tražim, ma kakvi sinovana poruka i to je to. Tako da, ne znam. Kažem, što se mene tiče u manjini, ali dešavaju se tako situacije neke gde ispada, ja ne znam kako ti ljudi posluju, stvarno mi nije jasno. Ti sad mi kažeš, lepo, ja hoću 3 ove, ti mi doneseš jednu ili mi ne pošalješ ni jednu i ne javljaš se na telefon, a živiš od toga. To je neka kultura poslovanja, mislim, ne znam ja šta da kažem, i meni se to dešava. Tako da, mislim, dešava se to kad pozovem nekog... Da ne kažeš da se dešava u granoli. Ne, ma ni u mom poslu, ni u granoli, stvarno to je. Stvarno, ako se nešto kasnije javi se i tu nema šta. Mislim, to je to, prihvatiš, ne prihvatiš, ako kasnim ili... Znaš, ne mogu stignem, dešava mi se sad, odbijaš posao, ne, ajde, radi ti, vamo, tamo, tako da... Samo budeš iskren, mislim, nema tu šta da se priča. Ili može da se uradi ili ne može, nema tu šest. Mislim, negde i razumem, ti neki majstori po preporuci, verovatno su dobri majstori, imaju posla, samo zakazuju, rade, nestaju, ali nek budi iskren, ne znam, za 2 meseca ću doći to, a ne da, znaš, on je uzeo posao kod tebe i to... I uzeo 4 posla da sa strane na... Tako da... Ali da se vratimo mi onim lepšim temama na psima i ljubimcima generalno. Ima neki fun fact, da se desilo nešto sa ljubimcem tvojim ili... Ne znam, imali smo neki primjer gde je uzeo neko da proba. Jesi probao ove? To da, pa moje dete u proizvodnji, ulazi, smoki nosi, baca mojim ljubimcima, kad traži zelene ove, pošto mislim za ljude su ukusne, kogod bude kupio za sebe, nek slobodno probao. Mene prijatelj kaže, pa što ne pakuješ to za ljude, kao posno, taman prodaješ i to. Ja rekao, ako propadne ovo, onda ćemo da krenemo tu proizvodnju. Ili napraviš još jednu liniju, samo drugačije pakovanje, kaže, evo, kad kupujete za ljubimca, možete i za vas da uzmete. Ne znam, moram da vidim samo kako je to oko proizvodnje sad za ljude i to. Nešto mi se sad opet da ulazi sa državom da dobijem te dozvole. To sve traje, baš je dugo. Kod nas je to sve spor proces. Koliko je vremenski bilo od kad ste podneli, recimo, zahtev? Pa evo, za izvoznu dozvolu 1 godinu dana. Znači, čeka se... I to je za Evropsku uniju samo. Znači, ti bi sad za svaku zemlju, kad hoćeš posebno, tipa Amerika, tipa... Tako je. Sve posebno ide. I dobio sam savjet, recimo, za Rusiju da uopšte ne pokušavam. Kaže, iako dobio dozvolu, dolazi 5 njih iz Rusije i bukvalno su u stanju 2 dana sede tu, da sve po PS-u, da prolaze papire, da... Pošto ti kad proizvodiš, recimo sad proizvodiš za Švajcarsku, ti ne možeš da mešaš sa robom koja ide za Evropsku uniju. Tako, sve mora da bude odvojeno i to su ti neki propisi i sve to. Iako sve isto, mislim, nema tu različito ništa da... Dobro, Evropu bije glas i normalno da je u birokratiji samo tako. Ali recimo, Rusi su mnogo zahtevniji. Mnogo zahtevniji. To što sam ja pročitao da oni traže u Evropi nije ni 50%. Znači, da toliko traže. Tako da... I onda nismo ni za Rusiju, ako je već tržište, još nismo ni pokušavali. Kaže, prvo Rus što bi došao, kaže, mala ti proizvodnja. Oni se očekuju to mega da ide. Dobro, ti si rekao, prvo je bilo 200 koskice. Koliko imaju kesici jednoj? U kesici 100 grama mislim da je 40 koskica, 45, sad nisam tačno sigurno. Znači, vi ste dnevno mogli, recimo, 5 kesica da napravite, sad možete... Da, tako je. A sad možete 2000 koskica, pa podeljeno sa 45, koliko mu dođe na... Tako je. To je to. Tako je, stvarno to mašina, ubrzali su. Da, i bilo je, recimo, pošto kad smo tražili mašine i sad, ajde, kao polovno, sve skupo, odemo u Kragujevac, čovek, tu mašina 2005. godišnja, ta rotativa što pravite, koskice i sve, čak nije ni peć, koja je mnogo veća i trebala bude skuplja, kao 20.000, sve super. Kako izgleda ovo? Sad te pitam zato što stvarno nemam predstavu. Mašina, recimo, dugačka je 2 metra, na sebi ima 3 valjka, jedan valjak puni drugi valjak na kom su kalup, to je silikonsko, i onda
na traci nekako traka vakumski izvuče to i ide na tacne i samo se skida i ubacuje se ti plehovi, ubacuju se na kolica za peć i to se tih nekih 40 plehova stane u jedna kolica, ubaci se u peć i za neki pola sata bude pečeno. Peče se znači to više isušuje ta peć, to je na toplotnom vazduhu recimo, kako bi objasnio laički, to peče se, nema to sad da je kao klasična, rerna, znači to struji toplotni vazduh i to više isuši nego što peče, na nekih 210 stepeni. Dobro, i s obzirom da sve prirodni sastojci i ostalo, koliko mu je rok trajanja? Mislim, to je sve žitarice i ostalo, tako da pretpostavljam... Došli smo sad zvanično što imamo papir, 1,5 godinu nema nikakvih promjena. Znači, i to što ima, u stvari ima minimalne promjene i onda su mi ovi rekli u laboratoriji kao 2 godine sigurno, ako ne i više. Jer stvarno nema šta da se pokvari, nema toliko ni vlage, tako da to nam je baš veliki plus isto i kad god pita rok trajanja, kad kažemo oduševec. Da, što može dugo da stoji, tipa i pet shopovi kad uzmu na lager, da ne moraju da misle na 2-3 meseca. Recimo, sad sam se setio, pitao se, imali smo, zove mi jedan, to je prvi lanac koji smo ušli, zovu me posle godinu dan, kaže da vratimo, to jest da zamenimo, ili da vratim, ne mogu se setim, kao ima 20 kesica u toj prodavnici. Ja gledam, 20 smo tad poslali, nemoguće ni jednu isprodali. Dolazim i tamo, kaže ona radnica, ovo je bilo u magazinu, zaboravili smo uopšte da stavimo da rad. Ja gledam, ne mogu da verujem šta se dešava. A veliki lanci, ili ide i dalje da plaćaju tek kad prodaju ili ne? Pa nama ovaj lanac nam je redovno plaćao, čak onda još gore po njih, da, što nisu neverovatno, ja gledam pa imamo dosta, zaboravili smo, mislim, to je sve do radnika, da se ne lažemo, tako da, mislim, realno, koliko ih plaćaju, dobro da i rade, da. A nije kao u malom pet shopu, recimo, ti si vlasnik pet shopa, tebi je cilj da prodaješ sve živo, kao vlasnik ti guraš i moje, i recimo sad su kiće, sve da prodaješ, nije ti cilj da stoji roba. Dok ti u lancima ti dolaziš i ako sad ti ne znaš za moje poslastice, nisi video, nećeš uzećeš nešto što si čuo, što ili si do sad uzimao. Da, što ti iskače iz frižidera. Pa tako je, tako da to je problem recimo kad smo u velikim lancima. Sad bi trebalo krajem mjeseca da pregovaramo stvarno sa 3 velika lanca, ne samo za pet shopove, nego i ovako za ljude, tako da vidjet ćemo. Možda nam to bude još neki posticaj. Generalno, vama bi sada komercijala, zaposlićeš ti ljudi, krenuće da ti rade i da obilaze, ali ono što vama marketinški treba, vama je dobro došao sad jedan grant što se tiče, znači da možete da uložite dosta u marketing, da ljudi čuju za vas. Ja kažem, evo, ovo će biti jedan način da ljudi čuju i baš mi je drago što si tu, da pokušamo na neki način da dođemo do ljudi, da postoje i drugačije poslastice. I jedan od razloga zašto smo te i pozvali, zašto smo se ti i ja čuli, to je to, zato što u pet showu, odnosno u njuškastu, nećemo pričati i ne pričamo o onome što Bagi ne bi teo da jede. Tako da postoje poslastice, postoje mnogo jeftinije poslastice, ali jednostavno da li bi ti to dao svom ljubimcu da proba. Naravno. Tako da mi se vodimo time i jako mi je drago da tako razmišljaš. Tako da mislim da bi vam jedan grant dobro došao ili jeste razmišljali o investiranju, odnosno da dobijete investitora nekog, da ponudite procenat. To smo razmišljali, ali sve to što radiš, ja sam kao u fazonu, ok, ti hoćeš da uložiš pare, ali ajde da napravimo ozbiljan plan, sve. Nisam u fazonu kao uloži pare, pa ako bude. Se osjećam odmah krivo ako, ne znam, danas sutra za 2 godine ti ne vratiš svoje pare i to. Iako znam da je to rizik i ja radim isto to sve, ali sad kad sam došao do toga da treba neko da uloži moju firmu, fazonu sam čekaj kao, ajde da ja budem siguran u sve to, iako to ne može nikad bude 100%. Ali mislim trebalo se opustiš zato što tako si dobio i grant u krajnjem slučaju i oni da su razmišljali tako da li bi ti dali te pare, znači moraš da veruješ, ti veruješ i ti jednostavno i firmu moraš da posmatraš kao nešto, to nisi ti. Mislim, ti ulažeš i napor i sve, ako se desi da propadne, normalno neće, kad dobiješ investitora, mi nismo imali investitora, kažem ti, ali u pričama sa ljudima koji imaju investitore, postavlja se nešto da ti moraš i izveštavanje, nešto da ti njega uveravaš da to ide kako treba, tako da s obzirom ti radiš nešto ispravno i ostalo, ne vidim razlog zašto se neki ne bi javio i pomogo ti u krajnjem slučaju, ne da mu daš 100% udela, ali čisto mislim da bi ti jako dobro došlo kao... Ma naravno, evo, kako neko ima sjaj i slobodno. Vidi, nikad ne znaš, kažem, ko će da sluša i šta može da se desi. Pričali smo o King's Choice sokićima,
Đole imao ideju i možda bi ostao i dalje na ideji, samo da se nije pojavio investitor, raspričao je drugovima, Da. treba mi da bih pokrenuo uopšte. Počas posla su došla 4 investitora, 4 razgovora, jedna je pobedila, ispostavilo se kao i dan danas je ona investitorka u ceo projekat njegov, ali kažem ti, nikad ne znaš, eto ti, da pokreneš priču pa da vidiš. Da, to sam čuo za njih, tako. Mislim, to mi je drago kad neko prepozna nečije razmišljanje, znaš, stvaranje tog proizvoda i sve to, tako da, mislim, i verujem ti ljudi što investiraju svesni su koliko je teško uopšte doći, samo ti imaš u rafu svoj proizvod da prodaješ, a ne samo da imaš na papiru nešto, tako da, ko je u poslovnom svetu biznisa svestan je koliko je ovo. Mislim, ja nisam bio, pravo ti kažem, za proizvodnju, toliko sve, mislio sam to sve lako ćemo, znaš, ništa nije lako, sve je teško. Lako je kad neko drugi radi, pa gledaš sa strane onako kako to izgleda. Ne? Nego valjda imamo tu energiju, ne znam kako, izdržali smo i pravo ti kažem, opet bi ušao u neku proizvodnju, krenuo bi nešto, šta god. Dobro, druga stvar, imaš jako podršku supruge, što je jako bitno. U principu, bez toga u bilo kojoj oblasti, onako, ako nemaš podršku iz kuće, teško je. A onako, kad je porodično nešto i bude ti i drago, u krajnjem slučaju da ne bude ništa od toga, probali ste, dali ste maksimum svoj, pa... Tako je. Ali, kažem, ako se daješ toliko, nema teorije da neće uspeti. Svi kažu kao izdrži par godina na početku, posle će biti lakše. Polako, neko će prepoznati svakako na... Tako da dobro, da krenete malo na marketingu više, da radite, Kako ste došli ko je crto logo? Kažem ti, u startu sam to ja radio i posle kad ti hoćeš da sve izgleda profi, angažuješ dizajnera, tako da kažeš svoje ideje, on uradi, tako smo došli do loga ovog sadašnjeg. Ali čuvaš prvi logo kad si... Sve. Kad budete došli kod nas u proizvodnju, vidjet ćete ima jedna tabla gde i prva kesica i sve, istorijski što se kaže. I treba baš. Čak i tu prvu peć, nismo izbacili, stoji, neka je tu. Jedino što smo morali da nalepimo da je neispravna, iako je ispravna ta pizza peć, ali stoji i ćoško, rekao neka je. Ovo je za muzej. Da, malo pre sam te prekinuo, a krenuo si priča za Kragujevac i za tu peć, odnosno za fabriku, pa sam te pitao kako uopšte proizvodi mašina i totalno smo otišli na drugi. Aha, da, pa i odeš i sad ti prodaje polovnu mašinu staru 20 godina za 20.000 evra i plus PDV, znači neki 25.000 evra. I ja se iznerviram, Miloš isto, Alibaba, kucaš, uvezemo sve mašine za proizvodnju, sa transportom, carinama, carinom, sve, da li je bilo 15.000 evra. Nove. Jedino to je bilo isto. Sad, različita je struja, amperaža u Kini i kod nas. I sad da se nismo za peć dobro razumeli, pošto je pećenje na gas, ali imaš turbinu koja je na struju. I sad je sve instalirali, uključiš peć i izbio sigurač. Ajde, zameni majstor sigurač, tu u proizvodnji, izbije na satu sigurač. Zamenimo sve to. Znači, kaže, majstor, ovo nešto nije u redu. Upalimo, spali se motor. Skidaj motor, nosi, znaš, nov motor. Mislim, ništa to nije skupo. Remontuješ i na remontu zove me, kaže, pa ko je spajao ovaj motor? Ja kažem, pa iz Kine došao, kaže, pa što mi nisi rekao, drugačije, povezivanje, ne znam šta je bilo. I što najgore, mislim, ja sam skidao motor, ja sam ti održavanje, proizvodnja, tako i Milo, znaš, sve si, što kaže I domaćice, i čistačice. To se te kaže, stara vajka, sprevaljka i to. Kada si u startu, mora tako bude. Ali dobro, bit će ti drago, kad se budeš okrenuo posle par godine, kad budete uspeli da dođete do velikih lanaca i do još veće proizvodnje, do više onih, kad se okreneš unazad i vidiš šta si uradio bez ičega, bit će ti lepo. A reci mi, pa ajde daj mi neki savjet za nekog uzima ljubimca. Šta da obrati pažnju kod ishrane, recimo, kod poslastica? Šta bi mu savjetovao? Pa ja sad savjetujem, znači, stvarno nebitan da li uzimam moj ili neku, da gledaju da to sad bude zdravo. Jer generalno sad i što rade, ne znam koliko ste primetili u zadnje vreme, dosta pasa ima alergijske reakcije. Manje više kao i mi, jer smo ih valjda toliko razmazili kao i sebe. Sve zbog ishrane, i kod nas i kod njih je. I sad te jeftine, to ništa, to nije zdravo, da se sad ne lažem. Ne može za te pare što ti kažeš. Pa isto kao i kod nas, mislim. Tako je, za 10 kg granula ti za 1.000 dinara kupiš, koliko sad već, sad nema ispod 1.500, da on jede mesec dana, koliko da izdrži, to ne može biti zdravo. Znači, to je kukuruz, sa aditivima, kad izađe presuvan,
koji hoćeš ukus, tim poprskaju i to je to. I to je totalno nezdravo i to kod njih stvara te alergijske reakcije i sve to. Ako nemaju već ljudi para za skuplju hranu, nije skupo, znači da ne znam, pileća leđa skuvaj, to je ne znam koliko, jedna 50 dinara sa pirinčem i to nema zdravije od toga, ili tako neku hranu. Ili isto poslastice, ok, ako neće našu da jedem, nađite nešto zdravo. Jeste kao, ajde kažemo, naša je jedna od skupljih, ali to ne kupuješ za jedan dan, to traje 7 dana, 10, znaš, da ljudi ne štede, mislim, Da, to je zdravlje. nisu granule da mu daješ Danas svaki sutra dan. platit će kod veterinara to što nije hteo da bolju ishranu i sve to. Nažalost, tako je. Tako da, eto, to je neki savjet. Da vide da ne štede, mislim, ko voli svog psa, ko gleda kako već šta, bolje da uloži u ishranu psa nego da plaća posle veterinara i da leči psa. Eto, to je neki moj savjet. Da, generalno uvek i savjetujemo i ovde. Ljudi, budite dobri jedni prema drugima, budite dobri prema ljubimcima. Tako je. Posvetite im vreme, jer kad odu, posle ćeš se kajati što mu nisi posvetio dovoljno vremena i nećeš moći da vratiš više ništa. Tako da, eto, ovu epizodu bi stvarno voleo da posvetimo i našem Toniju. Toni je maltezer kod mojih roditelja. On nas je napustio prošle nedelje. I to je to, i onda krećeš da se presabiraš, onda da li sam odradio sve kako treba, možda sam mogao bolje, ali njega nema i to je to. Maza nam je otišla, to je njegova majka prošle godine, bukvalno za godinu dana su jedno i drugo otišli, on je uvijek bio uz nju. Kako je ona otišla, on je bukvalno ostao nesnađen onako i od tog trenutka on počeo da se gasi. Tako da eto, ovu epizodu tamo ćemo posvetiti njemu. I generalno, eto, i Pet Show i Njuškast nam služi između ostalog i zbog toga, da se sećamo naših ljubimaca i da sećamo normalno i da pričamo o ljubimcima koji su nam trenutno tu i da im pružimo najbolje što možemo, eto, od najboljih poslastica, od najbolje hrane, ne mora to da bude najskuplje, ali eto, jedan od saveta koji može da bude, posvetite vreme, da mu nešto napravite, skuvate, šta god. Tako da nije uvek novac taj koji uvek mi kažem kao nemam mogućnosti, nemam ovo, nemam para da nešto se... Ne treba ti uvek. To je izbor po meni, tako da i ja isto savjetujem koje mogućnosti, nek uvek ima u paru životinje. Ja kod sebe imam primer, isto u decembru uginuo mi jedan pas, mislim 12 godina jednako, što kažu za pse da je duboka starost, da vidiš koja je promjena kod te ženke što mi je ostala, znači spava po ceo dan, vidiš smoreno i pre mesec dana nabavimo štene, usvojimo neko, da li je mešanin, da li je čistokrvan, što ja kažem, neko basičan, znaš iz filmova dugačke, samo uši i telo dugačko, znaš koja je promjena? Jazavičar, da. Znaš koja je promjena kod ove, iako je prvo ljubomora, to je ljubomora ko pas, ali znaš ti koja je promjena, odmah živahan pas. Znači, neverovatno da neko sad kaže... transformacija. Da, i kad sam bio na nekom ulični psi festival na Kalemegdanu i sad neki dečko preko puta našeg štanda usvajali su pse i jedan dečko je rekao, Bog ti dao 2 ruke, kako je, ne mogu sad tačno kako je rekao, ali da možeš da 2 psa da širiš ljubav. Kako tačno rekao, ali stvarno je to. Imaš 2 ruke, 2 psa i njima je lakše, jer ti nisi s njim kod kuće stalno. Mislim, ajde, kod tebe je super, kod tebe je na poslu i sve to, ali... To njegov posao nije samo moj. Pa to, ali zamisli da je sad on u stanu sam, da te čeka, da 8 sati da dođeš, Znaš kako, mi smo njega udomili, on je bio 2-3 meseca kad smo ga s ulice pokupili i on je odrastao u stanu. I bilo i komšija koji su pričali, pa znaš kako ti nije žao da bude u stanu, bolje mu je u stanu kod nas, nego da je ostao napolju, da ga udario auto ili bilo šta, tako da naviknu se, ali to je priroda, kao i mi što volimo da budemo u društvu i životinja voli da bude u društvu. Samim kad ga izvedeš napolje, ok, super on s tobom u kući, igraš se ti svim, ali kad vi druge životinje, pa to je njemu igra. Pa da, pa mislim, to se te kažem, nebitno stan, gde god da je, ali kad ima neko društvo da je, mislim, on bi bio srećan s njim sve vreme. Znaš što ti ima slika, to se smijem uvijek kao mačka kad vidi čovjek kaže desi ja sam za tebe kralj i sve to, a pas gleda čovjeka kao da je Bog. Tako da i to je istina. Da, to mogu da potvrdim stvarno. Tako da stvarno su najbolji prijatelji. Uvijek je bilo baš i u prošloj epizodi sa Lukom, ne znam da li si je gledao, da je pričao to, veran kao pas. Njihovo se ne promeni, za trunku se ne promeni razmišljanje da li imao milione avione
ili bio na ulici, tako da bukvalno smo imali taj primjer, kaže, njemu je to bilo super, njemu je bilo dovoljno, nije mu se promenilo ništa, razmišljanje, ništa, ti si mu dovoljan, tako da budite stvarno dobri prema njima i nemojte da ih razmazite toliko da vam skaču po glavi i da sad pravi od tebe, ali jednostavno da posvetiš eto tih 10-15 minuta za igru, da to može svako od nas. Naravno, to. I pritom to je neki izduvni ventil po meni kad si... Da, terapija je svakako. Tako je. Makar i za tu šetnju, kažem da nije njih, sedeo bi kući, možda bi gledao TV, ne bi radio ništa, ovako prošetaš, vidiš nešto. Tako je. Tako da, eto, to je naš apel uvek koji ide. A reci mi, ili imate planove neke za dalje? Pa kažem, sad smo uspjeli taj izvoz što je bio glavni plan, sad da se širimo, da nas ima svuda po svetu. Dobro, da. Ajde kažem da poguramo malo što se tiče Srbije, da vas tu viđemo u više pet šopova. Pa to je isto, znači to je bio prvobitan plan, ali međutim sad ne odustajemo od Srbije, kažem i tu hoćemo da se širimo, tražimo kontakte, sve, znači čak smo bili u fazonu da neku komercijalu koja već se bavi s tim, da uzme naš proizvod, da mislim imaju više kontakta sa više radnji i sve, pa da oni rade prodaju umjesto nas. Tako da, eto, ako ima neko isto sjaj da ima komercijalu svoju, otvoreni smo za saradnju. Ajde, da, napravit ćemo neki, kažem, imamo kontakte neke, spojit ćemo vas i bit će nam drago da vas, kažem, eto, ima onaj Grand Katapult se zove, da vas katapultiramo. Znam, razmišljamo sad o tome, tako Prošla je sada, bila je prijava do 13. valjda oktobra. Zakasnili smo i mi, tako da sljedeću godinu čekamo onda. Ali ima još jedan, ne znam kako se, katalitik, mislim se. Ako imate AI nešto, možete za njega, on je otvoren cele godine. Tako da se razmišljam da, pošto programer sam i sve, da nešto AI, na primjer, za mašinu, ti kad ti izlazi keksići, desi se neki, bude polomljen, to nije čito, pa da napravimo naš onda ga selekciju, da. Pa da, tako da, i onda tamo da apliciramo za to. Pa dobro, to je super ideja, tamo smanjiš kart, odnosno gledaš da... Ovako to sve ručno, mislim i ovako nikad ne stavimo polomljen. Desi se u transportu da se polomi, ali gledamo stvarno da svi budu podjednako pečeni, da svi budu čitavi, tako da to nam je neki cilj. A reci mi plan za narednu mašinu, šta mora da se ispuni da bi, koliko vam fali da uzmete još jednu mašinu? Mislim po dnevno 2000. Da se ispuni da imamo mesečno 10.000. I onda možemo još jednu mašinu. 10.000 keksića? 10.000 od 100 grama keksića. Tako da, to je onda još jedna mašina, ali ta jedna mašina zahteva i još prostora. Da, dobro. U stvari, nije jedna mašina. Nama je da kažeš to već 3 mašine. Jer ti ne možeš, jedna mašina, ta rotativa, ona pravi. Sad ne može peć, ako ti imaš 2 rotative, peć ne može postignuti. Moraš i peć. Kad već imaš peć, moraš i punilicu veću ili već da bude to neka automatska, sad je poluautomatska i onda bi to moglo. Tako da je to za nekih 5 godina, kažem. Mislim, i ovo sam rekao sad, što je sad, to smo rekao za 10 godina i desilo se za godinu i po dana. Zato ti kažem, nemoj se ograničavati uopšte, eto, pozvali smo, kažem, i investitore, pričamo o ovome, nikad se ne znam, za 6 meseci da pravimo novi njuškast i da ste izašli u celu Evropu i da si u Srbiji što više, tako da... Ništa, hvala. Lagano privodimo kraju, imam jednu igricu samo za kraj, što bih voleo da odigramo. Jako jednostavno. Ja kažem 2 pojma, ti odabereš jedan. Ajde. Zec ili kornjač? Zec. Akvarijum ili terarijum? Akvarijum. Kuca ili maca? Kuca. Da, to je uvijek. Vučijak ili maltezer? Vučijak. U domi ili kupi? U dom. Baci petardu ili baci šapu? Šapu. Nikad petardu. Kao klinac sam bacao, ne mogu kažem, ali svi smo to. Bacili smo i mi, onda kad shvatiš u stvari... porasteš, da, i to smo s Lukom pričali, da kaže, jeste vi svesni da mi bacimo nešto ovde i to pukne i mi se oduševljavamo time. Kao ako nisam, da ponovim ponovo, vi vidite šta nas fascinira, Tako da, uvek baci šapu i na kraju plava granola ili zelena granola? Zelena. Zelena uvek. Da. Znaš što mogu i ljudi da jedu. Da, mislim mogu i plavu i narančastu, ali zelena je baš ukusna za ljudi. Tako da. Ništa, Nemanja, hvala ti puno na gostovanju. Kažem ti, nadam se da ćemo se viđati ponovo i svako ćemo obići proizvodnju, definitivno napraviti neku mini reportažicu, osmišljamo neki novi format, nešto, tako da imamo vas u planu.
hvala ti i šta da kažem, držite se samo i sve snage, nema odustajanja. Pa nema. Hvala vama na pozivu, tako da drago mi što sam došao. Hvala ti puno. Ljudi, hvala vam još jednom na izdvojenom vremenu. Nadam se da ste uživali i da vam se svidela još jedna epizoda Njuškasta. Ukoliko niste, izađite na petshow.rs, vidite šta radimo i kako radimo. Ukoliko ste vlasnik nekog pet biznisa, ulistirajte se kod nas, ako već niste ulistirani. Pravimo jednu zajednicu gde ćemo objediniti sve što se tiče pet industrije. Od svih pet shopova, veterinara, grumera, proizvođača hrane za pse, do proizvođača aksesuara i ostalo. Volili bi da imamo sve na jednom mestu i imamo preko 1000 i kusur već partnera. Tako da, ukoliko niste, besplatno se ulistirajte. A ukoliko ste vlasnik nekog ljubimca, pratite naš blog, pratite Njuškast, vidite šta radimo, pronađite neki pet shop koji vam je u blizini. Samo kažem, izađite na petshow.rs, proverite i vidite šta radimo i kako može da vam pomogne. I naravno imate da se registrujete i da registrujete svog ljubimca. Možete da aktivirate i podsjetnik za vakcinaciju i mesec dana pred vakcinaciju vam stiže podsjetnik, 15 dana pred vam stiže i dan pred istek vakcinacije, odnosno vakcine vam stiže podsjetnik da idete kod veterinara i da brinete o njima. Nemojte to zaboravljati. I ono što celu epizodu nisam pozvao, to je udarite jedan like, share, subscribe, pomozite nam na taj način i to ništa ne košta, a možete nam pomognete da nas algoritam malo pogura. Pozdrav veliki za Audiomat i za Joker Studio što su nam omogućili celu tehniku i studio u kom snimamo. Tako da još jednom nadam se da ste uživali u epizodi i hvala vam puno. Vidimo se. Pozdrav!